prostora i prezentacije, ne samo prostora, već uopšte tehnike prezentacije i ideje o tome kako se stvari predstavljaju u modi, ali i to je naravno nama jako važno, ali ono što meni lično uvijek bilo najvažnije jeste neki umjetnički rad koji sam pratio sa zadovoljstvom i sa uvjerenjem i na izložbama i na raznim događajima i ja sam od kad smo se upoznali molio i predlagao i Peđa je bio za to jako raspoložen, sad imamo priliku, dakle da on nama ovdje, koliko ja znam prvi put u nekom akademijskom okruženju, ne znam da je bilo te ili nije, jer sam izložbama, mislim da nije na univerzitetu, dakle predstavi zapravo svoj umjetnički rad i svoje viđenje scenskog dizajna kroz dizajn performansa, kroz performans kao umjetničku formu, jer je to ono što se on decenijima bavi, kao što znate, kao jedan od najznačajnijih stvari u našoj sredini. Mi, kao što znate, jesmo za ovu priliku, ne za ovu priliku večeras, nego za čitav ovaj ciklus i za naše studije okupili najznačajnije ljude koje imamo i koje znamo, ne samo odavde, nego i sa drugih mjesta, iz regiona, iz Evrope i sveta. I ne stidimo se uopšte da se njima poredimo, mislimo da smo jedno prirodni, jedno prirodni, jedno prirodni. Zato vam ostavljam profesora Šiljevića da vam priča. Raša, hvala ti. Prvo moram kaži da mi je veliko zadovoljstvo što sam konačno posle, koliko ga razpravljaju, 4 godine, ne? 4-5, da. Smo u prilici da se ova ideja koju je Raša krenuo u ovoj sad fazi osjeća nagoveštaj njene realizacije. Kad kažem nagovešte, to još uvek ne znači sa sigurnošću da će sve da bude onako kako smo zamislili, ali se mi zaista svojski trudimo da to tako i bude. Mnogo me to zavisi naravno i od vas. Mislim na studente, nema da prije. Zaista mi je posebno zadovoljstvo što imam večeras mogućnost da pričam o svom nekom radu i svom nekom iskustvu vezano za performans koji je, ne mogu ja kažem da je primarni deo moje umetničke prakse, ali je jedan svakako značajan deo. Moram priznati da imam tremu, zato što vi niste klasična publika koja je vezana za umetnost i sa kojom je mnogo prisnio, da se vas doživljam kao svoje studente, bivše, uglavnom bivše, i znam vas iz drugog nekog diskursa. Tako da mi nemojte zameriti ako bude način na koji ću vam pričati drugačiji od onog na koji ste navikli da pričamo u samom fakultetu. Kada smo Raša i ja razgovarali šta je to što bih ja mogao uopšte da držim na scenskom dizajnu, njegova prva ideja je bio performans. Naravno, meni je to izuzetno godilo, pošto priča, predavanje performansa, koliko ja znam do sada, na našim akademijama nije bilo. Mislim na umetnički performans, ne na performing art. Ja mislim na pozorište i sve one različite tipove pozorište koje mi danas imamo, odnosno scene. Umetnički performans je mnogo ne drugačiji. Sad kada smo pričali konkretno o ovoj prezentaciji, imao sam različitih ideja šta, kako, koji diskurs performansa uopšte da večeras pokušam na neki način kroz ličnu praksu da osvetim. Prvo što mi je palo na pamet, to je bio prostor. U klasičnom scenskom izrazu prostor je manje više uglavnom determinisan. Scenom, scenskim dizajnom, nastupom profesionalaca, svetlom, dizajnom zvuka, scenografijom, kostimom itd. itd. Kod umetničkog performansa je sve to drugačije. Umetnik je taj koji je umetničko delo. Uglavnom, ne uvijek. Umetnik je taj koji ima interakciju sa publikom, ali treba da ima interakciju i sa prostorom u kome se njegov performans odvija. Kažem, sve što budem pričao će biti iz ličnog iskustva. Znači, nema teorije, nema priče vezane za nekakve akademske stvari. Pričam vam emotivno i iskustveno, znači empirijski. Prostor, ja sam u zadnjem momentu napravio par nekakvih slajdova.
prostor kao prostor možemo da definišemo iz različitih aspekata za različite potrebe i da ih definišemo na ovaj ili onaj način. Jedno je sigurno, svuda oko nas mi smo prisutni nekakvom prostoru. Prvi put kada sam ja ušao u ovu salu, Simon to dobro zna, zajedno smo imali prezentaciju NPR video projekata ovde u ovoj sali. Moja prva reakcija na ovaj prostor je bila čuđenje. Šta se desilo sa onim starim prostorom i otkud sad jedan ovakav prostor? Ovaj prostor u kome smo je definisan prostor, prostor kulture. Mi smo se svi okupili da nešto čujete, da nešto ja kažem, da vi nešto naučite, posle toga da pričamo o tome, znači da napravimo neku interakciju. Ja kao umetnik, da sam dobio mogućnost da izlažem u ovom prostoru, bio bih zatečen. Ne bih bio siguran da li bih želao ikad ovdje da izlažem. Znači ovaj prostor na mene ostavlja utisak energije koja mi je neophodna za jednu stvaralačku, kreativnu disciplinu, a to je postavka sopstvenog rada u neki adekvatan prostor. S druge strane, vi u ovom prostoru možete se osjećati klaustrofobično, iako je dosta velik. On ima svoju dužinu, znači dubinu, svoju širinu, dubinu i svoju jako kratku visinu. Znači, prostor nas opterećuje. Ovaj veliki plafon nas opterećuje. Mene ga. U ovom prostoru možemo da trčimo. Ja sad neću trčati zbog tetive, ali imam problem. Prostor mi upija dovoljno dobro zvuk. Tamo iza stoji koncertni klavir. Simone, ne znam da li je ikada taj klavir korišten u ovom prostoru. Ovo prostor nije za klavir. Znači, mi imamo problem sa prostorom. Prostor na nekom delu je pozitivno, na nekom delu je negativno. A mene u ovom slučaju delu je negativno. Međutim, za ovo što mi treba danas da radimo, ovaj prostor je jedino. Pored ovog prostora imamo ovaj spoljni prostor, koji je ranije bio otvoren, sada su ga malo zatvorili, malo intimniji. Taj prostor je meni mnogo adekvatniji nego ovaj. Ali kad bi sad svi izašli napolje, u tom prostoru vi vjerovatno ne biste čuli šta ja pričam. Zbog žamora sa ulici. Znači, adekvatnost prostora nije dobra. Za ove potrebe. Ovo je statičan prostor. Prostor u kome sam ja u ovom trenutku dinamičan. Ja se krećem. Krećem se. Vi sedite, slušate, ja pričam. Vi pratite. Pored ovog prostora mi imamo i pokretne prostore. Svaki prostor ima nekakvo svoje obeležje. Ovo je prostor kulture. Jeste da nije za klavir, nije za pevanje, nije za pljeskanje, ali za priču. Možete dobro da me čujete svi u ovom prostoru. Mi kada smo dolazili ovamo, koristili smo jedan drugi prostor, zatvoreni prostor, pokretni prostor, gradski prevoz. Danijela i njena drugarica su biciklom došle. Kretale su se. Opet kroz gradski prostor. Stalno mi pada na pamet jedno poređenje jednog vrlo tužnog prostora. Prostora koji je korišćen za transport hiljade ili stotine hiljade ili milijone Jevreja tamo negde gde se nikad odatle nisu vratili. Vrlo emotivan prostor. Drugi prostor, dečija igraonica. Prostor